Samo nekoliko dana nakon što su privremene institucije u Prištini odlučile da delimično ukinu zabranu uvoza srpske robe zbog detaljne kontrole kamiona od strane takozvane carine Kosova, na administrativnoj liniji Merdare iz pravca centralne Srbije formirana je duga kolona šlepera. Vozači kamiona za ulazak na Kosovo i Metohiju čekaju i po nekoliko dana. Kolona duga više kilometara. Zadržavanja traju i do nekoliko dana. Razlog zbog kojeg je protok saobraćaja usporen vozačima kamiona nije poznat. Ne idem na terminal Merdare. Ja vozim robu iz Italije. Ima ljudi koji voze robu iz Španije, iz Slovenije, iz Nemačke. Ima čovek koji čeka evo ga ispod mene dole. Tranzit ide za Albaniju. Neće da ga puste. Bruka i sramota šta se radi s nama. A svi vi zavisite od nas šofera. Ovde sam došao oko 10, 11, uveć 23. Prvi put da je ovakva gužva. Znači, prvi put. Prelazimo nedeljno jedan put, možda ili dva puta, i prvi put da smo došli ovakav problem. Znači, da čekamo niko dugo. Da niko ne zavisio, ne kaže ni šta smo, ni šta smo, nikako smo. To. Što je jedno. Sad, šta će da bude, kad ćemo da pređemo, niko ne zna. Provera srpskih proizvoda na terminalima se vrši manuelno i traje po nekoliko sati. Detaljna kontrola se ne odnosi na inostranu robu, ali su i vozači kamiona sa stranim proizvodima primorani da čekaju u koloni. Vozim robu iz Kine, mislim brodska roba je u pitanju, čekam već jedno 4 sata, sigurno ako ne i više malo. I ne znam do kada ćemo čekati. Pa šta je problem, ne znam, verovatno neko pravi problem, neće da pušta robu da ide dalje. Protok srpskih proizvoda odvija se samo na Merdaru. Na ostalim administrativnim linijama, prema obećanjima privremenih vlasti u Prištini, počeće kada dobiju skenere za kontrolu robe, kada se očekuje i da gužve budu manje. Za RTV sa Merdara, Milena Miladinović.